Naše prvo stajalište na ovoj arhitektonskoj avanturi nalazi se jugozapadno od Beograda i na samo 2 sata vožnje, na mestu gde je priroda još uvek netaknuta. Menjamo istrošen novosadski asfalt za pitomi planinski predeo Divčibara. Možda ne izgleda tako, ali nalazimo se na 650 metara nadmorske visine i penjemo se sve više uz Divčibarske planine. Na ovoj nadmorskoj visini temperature se kreću od užarenih 40 stepeni leti sve do ledenog minusa zimi. Stoga, kuće napravljene u ovakvim predelima moraju biti u stanju da izdrže baš sve vremenske uslove. Jo, baš je lepo ovde. Pogledaj brežuljci, šuma. Da bi mogla da živiš ovde. Domaćin i arhitekta našeg planinskog doma, Filip Jelić, odlučio se da sazida 4 kuće duboko u izdvojenom delu planine i to potpuno sam. Kako bi ovo postigao i uštedeo na gradnji, koristio je izvorne tehnike zidanja kao i lokalne materijale. Ne znam, mislim, stvarno je ovo lepo, ovako kada dođeš na dan, dva, nisam siguran da bi mogu da živim ovde, zato što mi vjerojatno fali sadržaje, tipa prodavnica, škola, vrtići, mislim, bioskop mi možda falio. Igor i ja ćemo provesti noć ovde. Prikazat ćemo vam 3 kuće koje Filip inače izdaje javnosti i istražiti njegovo bajkovito imanje. Dok na Divčibara mi se čini da je kompletna planina okućnica kuće. Zato što ne postoji ograda, sve oko tvoje kuće je u stvari tvoje dvorište. Nema granice. Znači dođe ti krava ispred kuće? Zar nije to divno? Sjajno. Probudiš se, piješ kafu i gledaš kraj. Evo je kuće. Ajmo. Sad, možda okruženje puno raznovrsnog života nije za svakog. Ali za našeg domaćina koji planira penziju ovde, to je dobrodošla svakodnevnica. Wow, čač, pole kako dobro. Filip je uspeo da pronađe možda najlepše parče zemlje u Srbiji. Sve što je ova tako ograda, tako minimalistička, nema sad nekih viška detalja, neko tako što onako svedeno. Nekako istovremeno i pitomo i divlje. Da. Ja vidim ima kako su spustili zeleni krov. Fantastično. Baš me interesuje šta je ispod. Fino. Pa da, ovdje terasa izgleda kao da visi. Da, pa zapravo cela kuća visi. Ajde da vidim. Filip je za dizajn ove neverovatne kuće vukao inspiraciju iz najpečatljivijeg dela ove lokacije, pejzaža. Kuća leži na strukturi od betona nalik mostovskoj konstrukciji. Usečena u brdo, kuća je orijentisana ka jugu, sa prostranom terasom i velikim panoramskim prozorima koji otvaraju pogled iz svake sobe ka pejzažu i dozvoljavaju da vazduh i svetlost nesmetano prolaze kroz njenu strukturu. Jednostavan i elegantan ravan krov nastavlja se na brdu i tako uvezuje čitav dizajn. Wow. Upečatljiv i jednostavan skandinavski dizajn, aroma drveta, kao da te pozivaju da uđeš u ovaj planinski dom i upališ kamin. I uživaš u pogledu na prirodu koji se pruža iz svake prostorije.
Hello. Pogledaš jedan. Iz kuhinje još jedan pogled. Gdje god se okreneš, dobar pogled. Toliko nenametljiva da mi je prelepa. Prelepa, nenametljiva. Kako treba da bude arhitektura, ja? Super što ta trava je onako divlja, onako prirodna, nije onako ona engleska trava pa se onako super sockano, nego onako baš ruralno. Opet se vraćam na taj kolorit. Stvarno mislim da je prednost ove kuće ne sad u nameštajniti, čak i ne u funkcionalnosti, nego u ovoj konstrukciji, znači u pogledu prvenstveno i u tom koloritu i na nemetljivosti. Mislim da je to zaista zašto je ova kuća biser. Sa ovim pogledom žudiš da budeš samo ovdje da sediš i da piješ neko dobro piće. Kuća je ispoštovala prirodu. Kuća jeste ispoštovala prirodu. Mislim da nam definitivno treba veći broj ovakvih objekata. U stvari ovakvog sagledavanja arhitekture, da arhitektura treba da bude ponizna prema prirodi. U stvari sve to što mi radimo trebamo da budemo ponizni prema prirodi, ne da je uništavamo, niti njom da dominiramo, jel? Da, zamisli kad bi svako ko zida kuću došao prvo ovdje, pogleda kako gleda. Ja kažem, kuća može gledati ovako. Ovo mesto je stvarno po svačijoj meri. Ne možemo da zamislimo lepše mesto da završimo ovaj dan. Dobre. Sutra nas čeka još toliko toga da vam pokažemo. Tačno sam znači vidio. Probudili smo se, pada kiša, duva vetar, napolje je vlažno, mokro, ne možeš nigde iz kuće. I šta se raditi ovdje? Nemaš televizor, najbliži grad je na, ne znam, 15-20 km. Daći ti televizor, pogledaj napolje. Gdje god se okreneš na koju god stranu, iako je ružno vrijeme, izgleda sjajno. Pa šta radim kad je mokro, vlažno, gdje idem, nisam ponovno obuću. Mislim, to baš treba pripremiti za ovo. Idemo da pijemo kafu i da uživamo u prirodi. Loši periodi ne traju večno. Vreme se popravlja, a na samom vrhu brda ispod razilazećih oblaka Micina kuća. Nazvana po Filipovoj prvoj ćerkici, Mica nam otkriva najinteresantniju geometriju i dovoljno prostora za njihovu rastuću porodicu. Uzdignuta na betonskim temeljima, planovi otkrivaju spavaće prostorije na istoku i kuhinju na zapadu, povezane su dnevnim borakom i velikom centralnom terasom. Tematski za Filipa, veliki panoramski prozori puštaju prirodno svetlo i pejzaž da uplivaju u kuću, dok modern ravan krov pruža savremenu vizuru u liniji sa okolnom šumom. Uglavnom su sada vrlo popularne A-frame kuće, znači jako strmi nagibi krova. Ipak ovdje kod Filipa vidimo da je za sve tri objekta koje je on napravio odabrao ravan krov, odnosno krov sa malim nagibom. Jako me interesuje da li ima probleme sa prokišnjavanjem i šta kad napada po metar snega. Igor se Igor, da, i kod kuće se igra sa životom. Šta je to? Mlado je Zolja ujela. Ujela te Zolja? Da. Čekaj. Super je što je ovo korišćeno lokalno drvo. To mi se jako sviđa. Da, mislim da je ovo bor. Pa da. Bor koji je na neki način tretiran, termotretiran i samim tim je ojačan.
ovdje neki fascinanti na ovim kuće u svoj prozori. Pogledajte, kao to su kao da uokviruje pogled iz kuće, tako? Evo još nešto. Bešu piće. Znaš koliko je to prozor, to je to oprati. Nema to. Ovo su prednosti života na selu. Nije baš da se slažemo priroda i ja. Ona ume da bude dosta nametljiva i pogotovo ovde. Ovde, na mesto gde svako biće ima dovoljno prostora za život. Mesto gde jedinstvene slike pejzaža leže uramljene u svakom zidu kuće. Ovo okruženje stvara uslove u kojima život može nesputano da raste. Sve više želim da dam šansu prirodi i budem s njom u harmoniji. Ovdje se Sonja i ja razilazimo. Ja idem putem šume da istražim kuću u Borićima. A ja se vraćam da sačekam i upoznam Filipa. Za Filipa je sve počelo sa kućom u Borićima. Sakrivena od pogleda i zavijena u borovu šumu, ova kuća stvorila je podlogu za početak ove divne priče. Ova borova šuma zaista daje neki poseban osjećaj. Iako smo na planini, nekako me podsjeća čak i na more. Kako bi vi napravili kuću u šumi? Filip je napravio jedno i ona se nalazi iza mene. Idemo sad da pogledamo kako on to izveo, kako je iskoristio ovo svo drveće koje se nalazi oko nje. Dok šetam kroz borove, osjećam drevnu povezanost sa graditeljima iz naše prošlosti i potrebu da se nagodim sa prirodom, za materijale, prostor i zaštitu. Kuća u Borićima je pravi primjer ove pogodbe. U samom srcu šume, između borova, ona nam otkriva prostorije koje povezuju prirodu i dom. Sa radnom, spavaćom, dečijom i dnevnom sobom, sa odvojenim krevetom na galeriji, ova kuća nudi pravo mesto za porodični odmor ili kreativan rad. Obložena drvetom i delimično kamenom, ušuškana između ovog drveća. I jako mi se sviđa što je tako neobrađene ivice. Znači imamo beton koji je jako sirov, kamenje koje nije savršeno uređeno, kuge nisu popunjene savršeno i fasada koja opet nije savršeno obrađeno drvo. Znači, trudili su se u stvari da izgleda tako malo sirovo u ovoj sirovoj prirodi. To mi se jako dopada. Filip je tačno razumeo ono što mnogi koji zidaju ne uzimaju u obzir. Lokalni kamen koji je toliko jako pametno izabran materijal. Deo šarma ove kuće je zapravo to što omogućava da budeš zaboravljen u miru. Stvarno sam zadivljena filozofijom koju je Filip primijenio ovdje. Mislim da smo i Sonja i ja u dodiru sa prirodom sada više nego ikada. A mene lično, ovo mesto kao da me tiho menja. Preispitujem neke prethodne stavove. Biti u prirodi je iskustvo koje je ipak negde duboko upisano u našim genima. I'm on top of the world! Sloboda ovde zapravo poprima kompletno novo značenje. O, Zdravo. konačno se poznamo. Ja sam Igor. Filip, drago mi je. Sad smo u ovoj kući na gradnji i stvarno izazvala sjajne reakcije. Zato što je tako
drugačije, nekako dramatično. Rećemo sa ovo strane, znači kuća počinje Tako je, ovde. ona je tu i ona je od ovog zida ukopana. Sad Da. tu ima famozni strašan detalj, pogotovo za moderne izvođače, jer su se izgubila znanja, da kažem, tih hidroslojeva Aha. i za ravne krovove, a i za ove potporne zidove, a pogotovo kad je stambeni prostor unutra najkritičniji ili kad uđe vlaga, diže parkete i tako. Filip će nam ispričati, podelite sa nama kako je za njega sve počelo. Koji su to izazovi sa kojima je bio suočen dok je ovde stvarao uslove za život svoje porodice i šta je to ključ njegovog uspeha ovde? Došao sam u ove krajeve pre 12 godina, zapravo vratio sam se na dedovinu. Sa namerom da imam tu da odem, da zbegnem malo, da se odmorim i čak ako dotle dođu da se osamim tu i da dođem sam. To je u meni odavno, da kažem, ta želja za begom iz grada stajala negde. Vazduh, zagađena sredina, prevelika gužva, napetost, tenzija, buka, neprirodan način življenja, zapravo svi ljudi koji žive u gradu nisu u skladu sa prirodom, pa to ne može da se osjeća kakav god čovjek bio jak duhovno, ne znam, mentalno, to utiče na njega izuzetno i drugačiji je protok vremena očito na planini, jer nismo zasićeni konstantnim nekim događajima koji ometaju čoveka u nekoj svojoj ideji. I ovdje dan traje najmanje 2 puta duže nego u gradu. Ovdje zabava je kad ti sedneš sa ozbiljnim domaćinom, kad deliš iskustva s njim, to je par excellence zabava. Da kažem, potpuno jedan drugi svet domaćina. Jer sad kad dođu i deca tu, onda tek čovjek se upregne. Kad sam upoznao svoju suprugu, kad je zatrudnela, to nam je bilo onako kraj više, morali smo da idemo. Tako da je ovo nekako odmah došlo, bez reči, da kažem, odluka da je to prava stvar za nas. Već 2006. sam ja krenuo da pravim ovu kuću u Borovoj šumi, a tu smo mi u stvari živeli 6 godina. I mi onako sramežljivo kao ajde da probamo, makar da nam se isplati računi za struju i kad je to krenulo bukvalno za 2 nedelje, gosti su nas izbacili za trajno. Dolazili su iz cele Evrope, Španije, iz Italije, iz Nemačke, Engleske, tako. I naši, naravno, iz Beograda, Novog Sada, mahom to najviše ovako. Čim smo se skućili u novu kuću, krenuli smo novi projekat i onda zatim još jedan treći. Tako da izgradio sam 4 kuće u poslednjih 12 godina. Suštinski, eto šta je ono što je, da kažem, drugačije kod mojih kuća, što sam sam sebi upao da usta, da kažem, zato što su drvene te fasade, ravan krov, surkanja stalno, nojeva barka, mora da se održava. Prvo, jako lakše je postaviti ravan krov, robovi se samo spuste, ne treba nikakva karmljenja, ne treba nikakvi tesari, znači to bukvalno ovako 2 laika postavljaju krovnu konstrukciju bez problema, plus termičke karakteristike se zimi povećavaju, jer debljina snega pravi termički sloj. To je veći sneg, to je bolja termička izolacija, manje je površina krova, ne postoji tavan koji ne služi ničemu u suštini. I to su najidealniji uslovi zapravo za projektovanje i da kuća radi kako treba, da je orijentisana ka jugu. I onda projektant i kasnije korisnici mogu da uživaju u celom tom prelazu suncu kad se adekvatno isprojektuje za tu lokaciju. Školski, spavaće sobe budu na istočnoj strani, da sunce prelazi preko dnevne zone, pa možda da završi tamo u kuhinji ili možda u nekoj radnoj sobi zalazak sunca. I naravno, ako mada ta parcela, samim tim se otvara i pogled i najbolje kad bi bio prilaz sa severa. Sad to jako teško može da se nađe slobodna, da se prodaje i da ima vode, da ima puta i da ima struje. Kao moja agenda 20-30 je da 30. godine napravim po 2 kuće za svaku ćerku. Znači nekih 7 kuće, ukupno jedna da ostane meni supruzi kao vid penzije. A što ako bude još neka ćerka? Pa onda će morati još da se gradi. Mi se nadamo da će se još graditi.
Filip se pokazao kao čovjek sa svesnom i održivom vizijom života svoje porodice, kao domaćin, arhitekta i graditelj, sa 4 kuće iza sebe koje su ostavile nenametljiv trag. Mi smo očarani ovim mestom. Ćao. Zdravo, ja sam Filip. Ćao, Filipe, Sonja. A sada ga prepuštamo vama.